Ja sam Srđan Savić, direktor Niškog kulturnog centra. Inače, bavim se filmologijom, filologijom, pa i stripologijom. Direktor sam nekoliko veoma značajnih festivala po funkciji, jer sam i direktor Niškog kulturnog centra koji te festivale organizuje, na primjer direktor festivala glumačkih ostvarenja filmskih susreta u Nišu i između ostalog i direktor međunarodnog festivala Stripa Nifest, što je jedan od razloga što se ovde pojavljujem, a također smo i stripski izdavači i Niški kulturni centar postaje sve ozbiljniji izdavač u oblasti stripa. Šta može publika danas Palanačka da očekuje, a mogu slobodno da kažem da je retkost videti ovde i filmdžije i stripadžije, je li tako, u našem gradu? Imamo veoma ozbiljnu reprezentaciju danas ovde u Smederevskoj Palanci i sa nama je Aleksa Gajić koji je izvanredan srpski stripski autor, takođe i filmski autor koji je radio film Edit i ja, čuveni animirani film, on je autor svetskog formata, radio je za mnoge međunarodne kuće i veoma je ozbiljan stripski stvaralac, što će tek pokazati u budućnosti u mnogim aspektima i nekonvencionalan. Zatim je tu Vladimir Vesović koji je takođe stripski autor i ilustrator, izuzetnog formata, ali je veoma značajan kao stripski pedagog, on već godinama, dakle 30 godina je proslavljeno nedavno, vodi školu stripa, koncept arta koja se zove Đorđe Lobačev po našem čuvenom stripskom crtaču ruskog porekla i on je odnegovao čitav niz vrhunskih autora koji su danas veliki majstori stripa koji ne rade samo u Srbiji nego rade i u međunarodnim okvirima, Francuskoj, Italiji, Americi i u nekim drugim stripskim velesilama. Što se tiče trećeg gosta Zorana Stefanovića, on je i predsednik Udruženja dramskih pisaca Srbije, on je upravnik Centra za izučavanje stripa i muzeja u nastajanju, muzeja stripa u nastajanju. Inače, godinama se bavi i izučavanjem književnosti, filma, stripa, dakle, multimedijalni pristup koji on neguje je od izuzetnog značaja i pokazalo se u novije vreme koliko je to posticeno, jer imamo sve veći broj ljudi koji se bavi ovim oblastima paralelno i izučava sve te umjetnosti i njihove međusobne uticaje, jer one su, da budemo iskreni, u mnogim domenima zaista neodvojive. Vladimir Vesović, ja vodim školu stripa, ilustracije i koncept arta Đorđe Lobačev u Beogradu, evo već 31. godina, od septembra već ulazimo u 32. godinu i pokušavamo da od naše škole napravimo jedno ozbiljno udruženje koje će funkcionisati kao pedagoško-edukativno udruženje. Ono što je jedino pitanje koje želim da vas pitam, gde se naša škola nalazi onda između te neke, ajde, čuvene zapadne škole gde se nalazi DC i Marvel i recimo one evropske škole, italijanske, francuske i belgijske? Pa vidite, kad mi postavite tako pitanje, ja moram da se vratim malo u istoriju unazad. Da li vam podatak da je Jugoslavija, naravno tad je bila Jugoslavija, bila peta zemlja po izdavaštvu stripova u Evropi? Naravno, tu je i Amerika mnogo veća, i Japan, i Koreja i to, ali naši autori su dokazali da su izuzetno talentovani i mnogi od naših autora rade za francusko-belgijske, italijanske, američke izdavače, tako da je to dokaz da mi imamo jugoslovenska škola. Postoji ta jugoslovenska škola stripa, svakako, uvek postojala, znači to 70. godina, zlatnog perioda jugoslovenskog stripa, kasnije srpskog stripa, tako da trenutno za strane izdavače radi neki 20-ak naših strip autora. I samo ono što moram da vas pitam, gde se mi nalazimo u smislu ono što su Amerikanci ustvarili i novčano, a i filmski, da li možemo mi da ekranizujemo neke od naših stripova? Pa naravno, kod nas je malo teže. Evo ovde, tu je gost sa mnom, moj kolega Aleksa Gajić, koji je davno uradio svoj strip koji se zove Technotize, po kome je on napravio dugometražni animirani film. Što je to priča da je radio po stripu svom, naravno, i kao kompletan autor. Ja sam bio jedan od ljudi koji je radio na tom njegovom dugometražnom animiranom filmu. To je, evo, taj primer. Naravno, nije lako to uraditi, zato što su većinom ti filmi jako skupi. Jako su skupi. Evo, sad pokušavamo neke stvari da revitalizujemo, da će se praviti neki filmovi koji možda nisu po stripu, ali po nekim našim bajkama, našim tradicionalnim pričama i tako. To je samo ovako bilo...